Vladislav Petković Dis. Među svojima. U mom srcu ponoć. U njoj kad tinja miso, da još živiš, moj predele mladi. Moja lepa zvezda, majka i robinja, Bože, šta li danas u Srbiji radi? Kod vas je proleće, došle su vam laste, oživele vode, đurđevak i ruže. I miriše zemlja koja stalno raste u grob i tišinu, moj daleki druže. Jedno tvoje veče, ideš kući sporo ulicama straha i duša ti jeca. Tvoje gladne oči, moja divna zoro, hrani ljubav majke, neka žive deca. Ulaziš u sobu, suze te već guše, a dva naša cveta iz četiri rata u tvome su krilu, obraze ti suše. Mama, zašto plačeš? Jel pisao tata? U velike patnje, nevino pitanje dubi dublju ranu. Plač ti trese grudi. Na polju je vidno kao pred svitanje, ko da će se dići grobovi i ljudi. Skupila si suze u kose detinje. Sve vas gledam sada, kraj gospe sirote. Lice ti se vedri, to duša svetinje ljubi tvoje čelo. Moj sjajni živote.